Guerrero i bilo je to dobra prilika, na kraju Gabriel pritrčava, 1-0 za Leganes. Prvi strelac u 87. šampionatu Španije je Gabriel Pirlo. Taj šut, ovde je jedan igrač u ofsidu, međutim to mislim da ništa ne menja, a Gabriel takođe ne deluje da je bio u ofsidu u tom momentu. Tačno na mestu Gabriel, naravno, da pokupi ovaj otpadak. Uz malo sreće, eto, Leganes dolazi do...